Šalite se. Sonični Dugabum. To nije moguće. Je li to moguće? Pokazat ću ti! Ne. Nije mi potrebno sonično Dugabumanje mog stana. Hvala najlepše. Ej, stani malo. Wow. Izvoli. Izvinjavam se. Da smo sada kod kuće, uradila bih nešto fantastično. Dobro. U čemu je štos? Nema veze. Posle svega što si uradio za nas, neka ovo bude hvala. Ne morate se zahvaljujete. Mi tražimo pogrešnu kraljicu. Pa nama ne treba kraljica nilskih konja. Treba nam kraljica hipogrifa. Pola poni, pola orao. Hipogrifi. Sad problem je u tome što niko ne zna gde su oni. Ovde piše da su na vrhu planine Aris. Misliš na onu planinu koju vidimo kroz prozor? Predmeti u prozoru se čine bližim nego u stvarnosti. Idemo, poni. Čekajte! Pa ne možete sami. Treba vam letelica. A sreća vaša, mogu da vam je sredim. Mislim da možemo i sami. Evo Verka. Bolje bi ti bilo da ovi poniji pucaju lasere iz očiju ako misliš da završiš dug. Doneo sam i veliki kavez. Ajde da je ukucamo. Ti hoćeš da nas prodaš? Znala sam. Moramo brzo odavde. Blesavi mali poniji. Vetrovita! Verovati strancima, velika greška. Velika. Ogromna. Majko moja. Ma vidi ovu. Sa svojim strašnim slomljenim rogom i mrkim pogledom. A koje trikove ti znaš, moj slatki poni voni? Nije loše. Brzo, idemo! Zgrabite je! Vreme je za štrah, poniji. Sad će da mi pozli! Moramo da trčimo prema dokovima! Požurite! To je to! Ne gledajte dole! Najbolji beg ikada! Šta? Jeste li čuli nešto? Da, valjda su samo pacovi. Ako ih nađemo, poješćemo. Pacovi? Reci, gde su krenule? Dobro, nema potrebe za nasiljem. Krenule su... Idu na istok, ka ostrvu Crne Lobanje. Drago mi je biti na usluzi njegovoj visosti kralju Oluji. Odoh svojim putem. Tek kad ja ulovim princeze, do tad tvoja sudbina visi o koncu. A mi ćemo da putujemo vazduhom. Visoko. Vazdušnim brodom iz koga će dobro visi. Baš smo dobar tim. Sviđa mi se kako si rekla da mu sudbina visi o koncu. Onda sam ja rekao da će visiti sa neba u vazdušnom brodu.
Šta misliš, Twilight? Da ih samo zamolimo da nas prevezu? Zadnji put kad smo verovali nekome, hteo je da nas proda. Ej, narode, dođite da vidite ovo.